Vranjski, a ja sam Đorđić Ozović, do skoro učenik Vranjske gimnazije. I moja situacija je za vreme časa profesorka koja je doktor psihologije. Na svetu zagradi homofob, rasista, nacionalista i rusofil. Je za vreme držanja časa o behaviorističkoj teoriji, gde je ono, ako je dečak prevrženi majci, voli svoju majku, onda je on homoseksualac i u trenutku mogu da ju odglumim kao deco. Imamo s druge strane devojčice koje su prevrženi ocu i koje vole svog oca, žele da budu kao on, nemaju dobar kontakt sa majkom. I šta onda tada dobijemo? Gde niko ništa nije odgovorio, a u jednom trenutku je ona rekla dobijemo Anu Brnabić i počela da se smeje. To je jedna stvar. A druga stvar je, imao sam psihičkih problema gde sam se uputio ka njoj, kao ajde da popričam sa njom. I ona je meni rekla, pitala me da li imam sklonost, ja sam rekao da, ali mene to ne zanima, ne bavim se tim. I ona je meni rekla, znaš kako, ti si dečak, ti si Srbin, ti si pravoslavac, ti si učenik, to su tvoje obaveze, to je ono što tebe odlikuje. Ti to možeš da iskoreniš, moraš, to je za tvoje dobro, izvinjavam se, ali u jednom trenutku je rekla, meni je jako neprijatno ovo da kažem, ali ja poznajem ljude koji nose pamperse i uloške. Da, to je bila moja reakcija u tom trenutku. Zapravo je mislila da analni seks, kako će nakon godina i godinu, da se meni opusti mišić i neke banalne stvari. To je isto bila moja reakcija, gde sam ja hteo stvarno da je kažem, gospođo, ja neću gurati šipke. ali stvarno, i to su bile neke situacije, na sve to je iznosila svoje subjektivne stavove, pričala pred svima, meni se desilo da me uhvatila, nije me uhvatila, da uslovila me je da napišem celo polugođe za jedan čas od 25 minuta da bi dobio prelaznu ocenu, jer me nije motivila. I u jednom trenutku sam imao papire pored sebe koje nisam ni gledao i ona je došla, rekla ti prepisuješ, ja sam rekao ne, i pitala mi da li ti nije sramota, ti imaš problem sa karakterom. Počela tu da me vređa, rekla mi ako ne dođeš da odgovaraš i ako mi ne znaš odadoš celu knjigu, ja tebi neću dati prelaznu ocenu. Tako da, uglavnom, to je to. Završio sam razred, za malo dobio tužbu, ali izašao u penziju, ali na sve to, da kažem, iako je profesor, ona je doktor psihologije, što znači da može voditi i privatne seanse. I što kažem, treba doći neka majka zabrinuta za svoje dete i onda kaže, a pa ti si bolestan. Mislim, strašno je, ali to nije samo prvi slučaj, siguran sam da ih ima još.